Jesi li spisala za ono što me prati na tvom kanalu, gospođu? Ja sam, Boga mi, 2 sata sam propustila zato što ja tebi išvrljam, ona te prati pa će sad čuti. Ali moraš zaliti cvijeće. Ja sam tu uvijek da pomognem svima. A tebi, ti si na prvom mjestu. Evo ti za tu tvoju što te jako obožava. Ti si na prvom mjestu. Ljuljam, tresem, pa svakom odnesem. Ono što je meni ti povolji, niko od me ovdje nije bolji, ja se molim Zolji. Znaš, ona ljuta kao Zolja, ne vjeruje ni u što sam u sebi, ta tvoja što te prati. Boga mi. Igla kučka, sve ti je do tučka, prašnik tresi, radujem se kesi. Hoće drugi za njih da radi, znaš. Ko je kesi među nogama, ono muško? Ljubav mrzim, a volim ti moje, u glavi mi samo mi je troje. Pa da, ja si ima i moja, ona to, baba. Kako švalera, kako baba. Hvala brinete, imaš ti tu dvojicu. Kaka baba, nemoj ti babu tu miješa, čekaj, sad me ti zbuni. Aj. Aha, troje. Ako lutka metlu mi podbaci, kukavice sada tresu, muda, oprosti. Za neštim ti ja sam žena luda, veruje u čuda. Znaš da ona veruje što je god ispričaš, eno je, eno ga je, ovo je bio, ko šta? Ko da ja ne znam o njoj, sve čim je vidim, ja znam šta mislim. O, Bože, me se čuje. Eto, ti je lijepa. Super. Navrljam ti pogaču za mrtve, ovdje svi ti samo glume žrtve, a ja sam ti smeće im za kraj. Nisam dobro Kari pročitala. Aj na novo. Joj, ti me Kari hoćeš do ludila. Šta je, smeće ona? Navrljam ti pogaču za mrtve, ona ide sam kad neko umri. Ovdje svi ti samo glume žrtve, a ja sam ti sveća im za kraj. Kod komšije ja provirim raj. Viri u komšinu lijepo, a ono neće da čisti. Jes, Boga mi. Kaže, goodbye, Bože. Tamo njoj goodbye ja želim isto. Dobro, jesi razumela? Razumela sam Suđe ja. Suđe viri, pa i kod tebe mora. Da, da. Ako pogled tresnem, pa se skršim, još uvijek ti ja ti... Ujoj, ono puši, kurac, kurac puši. Puši i ide od vrata do vrata i tračara, eto. Nek popuši više, nek mene ostavi na miru. Ostaviš, eto ti za to tvoj što te provera. Pa jesu pravosti, to samo di mi ja više. Dobro, ovo je napisano. O, oduševila si me skroz. Sve sam razumela. Znam, razumeće, vola i ona, pa te neće više zagrivati u šupak. Neće više zavirivati u moju zadnjicu. Ajde, Kari, ovo ovaj, ćeš li jesti. Ej! Aj preko guze stavi to. Od pozadima, malo na mjesto. Ti samo me jedna ode, druga dođe, treća se žali. Koji vam je da... Bože me sačuva izvijek. Pa tako ti u ovom našom lepom selu. Samo se čačkamo, čačkamo i onda smo svi zajedno opet. Pa čačkate mačka, pa i mene tu miješate. Ali s ovom ja sam završila s ovom pušarkom. Nema više prijateljstva. Jesi, za 2 dana pa opet ćeš reći nana. Ne, ako dođe na kafu, avanti, prego, signora. Ja.